Ćao svima, evo u današnjem tutorialu ćemo se baviti jednom tematikom za široke narodne mase koja je možda malo i prevaziđena, a to je narezivanje audio CD-ova za vaš auto. Neretko ljudi kada idu na godišnji odmor požele da narežu svoju omiljenu muziku na CD, mada današnji playeri u automobilima imaju čak port za USB flash pa im to rešava problem, ali za one koji još uvijek nemaju takav player u automobilu, ovo bi moglo da bude zgodno rješenje. Demonstrirat ću rezanje diska bez dodatnog softvera u računaru, to je jako bitno da se kaže, gdje je moguće da se recimo do sat i po vremena nareže muzike na koliko jedan CD od 700 MB može da podrži, putem najobičnije Windows Media Player aplikacije koja je sastavni deo Windows operativnog sistema i koja automatski dekodira vaše MP3 omiljene pesme u vašem računaru i pritom ih napravi da budu čitljivi za audio format u vašem playeru. Pa da počnem. Kada startujete Windows Media Player, prva stvar koju treba da uradite jeste da odaberete stavku nareži. Pre toga ste, naravno, pretpostavljam, stavili CD u vaš rezač. Dobit ćete tu koliko imate slobodnog prostora, koliko je to u minutima i jednu progres liniju koja će vam pokazivati koliko ste podataka tačno zauzeli u određenom momentu da biste znali tačno koliko možete da narežete. Znači, pošto je računar detektovao da je prazan CD ubačen, i vi ste izabrali u gornjem levom uglu karticu nareži, dobili ste i ovaj prikaz. I ovdje je spremna lista koja čeka da prevučete vaše omiljene pesme. No, pre nego što ih prevučete, morate narediti Windows Media Playeru da dopuni svoje biblioteke vašom omiljenom muzikom koju želite da narežete. A to se radi na sljedeći način. Kliknete desnim tasterom miša na neku od biblioteka, recimo muzika, i odete na upravljaj bibliotekom muzike. To je druga opcija. U prozoru koji se pojavi, idete na dugme dodaj. I u njemu bukvalno pronađete direktorijum koji želite da narežete, odnosno direktorijum sa pesmama koji želite da narežete, sa omiljenom grupom i tako dalje. Ili više direktorijuma. Kada se očitavanje završi, što može malo da potraje, dobit ćete spisak numera kao ja ovdje, koji možete da polako jedno po jedno prevlačite na CD. Znači, kliknete mišem i povučete na CD. On pokazuje koliko je to zauzelo. Evo, ja ću pokušati sve pesme da narežem, mada mislim da neće sve stati. A nisam siguran. Oći. Evo. Dobili smo skoro jedan pun CD. I imate dugme za počni narezivanje. Nakon toga računar će početi proces rezanja i vaš rezač će svojom LED diodom da indikuje treperenjem da reže. Kada završi rezanje, računar će vas o tome obavestiti i vi ćete dobiti jedan CD koji je čitljiv i koji je prilagođen vašem CD playeru u automobilu kao da je rezan za muzičku liniju. Mislim da je ovo jedna vrlo zgodna stvar zato što pokazuje rad sa aplikacijom koja je besplatna, ne koristimo Nero, Burning Rom ili neku drugu aplikaciju koja se plaća i pritom ne instaliramo dodatnu aplikaciju, već koristimo aplikaciju u samom Windowsu. Na ovaj način, znači, možete bilo koji omiljeni MP3 album da konvertujete u audio format i da ga najnormalnije koristite u playeru vašeg automobila. To bi bilo sve što sam pripremio za današnji tutorial. Nadam se da će ovo nekome da koristi.
Ako vam se dopada ovo što radim, kliknite na taster subscribe, zapratite moj kanal, podržite moj rad. Vidimo se za nekoliko dana u nekom sljedećem tutorialu. Pozdrav svima.